Много съм срещан. И аз съм срещан. Я никъде бъгал го живото пищоле не съм имал, ни видял. А много съм живел пищоле на Расър. А не съм знал да то постои. Ovo zahvaljujući ljudima koji su se javili, skupili smo par hiljada dinara kad sam vidio vašu priču. Mali skromni Dasa želi nešto ne tako skupo, ali njega bi to mnogo usrećilo. Želao bi da imam patike i dusericu i nove... Kako patike imaš sad? Da, takve nogu nosim. Vrlo, vrlo, vrlo teško, a mnogo je dobra čaka, nema ništa, sve bih hteo da ima. I kompjuter bih hteo da ima, internet bih hteo da ima. Film počinje za... 3, 2, 1. I dobrodošli ljudi u novi video. Danas radimo humanitarni video posle dužeg vremena. Iskreno, trebalo je dosta kockica da se sklopi da bi se ovako nešto realizovalo. Ovi ljudi koji ćete vidjeti danas su neverovatni borci. Neverovatno je u kakvim teškim uslovima žive sa troje dece. Odmah sam došao do broja telefona, pozvao porodicu. Sa gospođom Zoricom sam pričao da bez ikakvog čekanja i odlaganja odemo. Uspeli smo da skupimo 5000 dinara. 4000 dinara uložit ćemo u hranu koju ćemo kupiti u ovoj porodici i nosimo im direktno na kućnu adresu u dogovoru sa drugarom koji će nas voziti, njemu dajemo 1000 dinara za gorivo. Sve u svemu ljudi, presrećan sam, znači znam da ovo nije neki novac, ali koliko god, bitna je naša dobra namjera da pomognemo nekome. Obronci Suve planine i šumsko selo zvano Donji Dušnik kriju dva mališana koji s mamom i tatom žive u podrumu jedne seoske kuće, van civilizacije, skoro pa bez imalo hrane. Ovde, kako meštani kažu, vreme sporo teče. Ali malom Kristijanu i Vlajku verovatno još i sporije, s obzirom na to da se sa nedaćama ovog kraja suočavaju praznog stomaka, jer nažalost nemaju ni za hleb. Oni trpe gladni. Drago mi je što smo ovom mini akcijom ulepšali ovim mališanima barem jedan dan. Kupili im hranu, slatkiše, igračke i još mnogo štošta. Ali reakcije ovih mališana... Mnogo sam srećan! I ja sam srećan! Super mi je! ...su stvarno nesvakidašnje i izazivaju prave emocije. I evo ljudi, upravo smo izašli iz supermarketa. Znači ovdje imamo osnovni repromaterijal za klinice za decu. Sad kiše, krem, čajevi, kafa, so, paštete, te neke osnovne stvari. Toalet papir, grickalice, salama, zejtin, sokovi, nešto od hemije. I ovdje imamo brašno što je najbitnije za hleb i za testenine. Tako da sve u svemu ljudi, nosimo sad ovo. Tu je naš najjači automobil. I sada to pakujemo sve u gepek i vidimo se tamo u Donjem Dušniku da malo, bar malo obradujemo porodicu. Ćao! Korpa je puna, a tu je i džinovski račun sa svim artiklima. I kao što vidite, prekoračili smo limit od 4000 dinara, ali i pored toga, ulazimo kod Kineza i tu kupujemo igračke za radost i sreću ovih mališana. Hvala drugu koji mi je pozajmio 600 dinara. Uživajte u nastavku. Ćao! I ovo smo ljudi na Tošarini, ispred neke prodavnice. Znači, ispred Kineza smo ovde. Da pokažem šta sam kupio, da obradujemo dva klinca. Jedan ima 6, a jedan 8 godina. Kupio sam im dva pištoljčeta mala. Malo bao bao da se pucaju, da se zezaju. Uglice kao dodatak uz pištolji, to je to ljudi, sada idemo dalje, čao. Hvatamo put pod noge i nailazimo na živopisne predele u podnožju Suve planine. Umeđu vremenu zovem Cvetanoviće i javljam da smo blizu. Zađite samo ispred, vidjet ćete beli auto. Ajde, vidimo se. Stižemo do porodice, uživajte u ovoj priči. Ćao, kako se zoveš, ti si? Lajko. Kako? Lajko. To je to. Marko, drago mi je. Boban. Dobar dan. Dobar dan, zdravo. Vi ste teta Zorica, ali tako. Marko, drago mi je. Ti si? Kristijan Stanović. Kristijan, ti si beše stariji, ali tako? Kad sam gledao ovo. Ti imaš 8 godina? Da. On je mlađi, on je 6. Napokon smo stigli, odužio se put, mi smo sve mislili da smo blizu, ali ima dosta krivine. Znači, ovo je kuća gde živite, ali tako? Da. Sad smo u podrumu dole trenutno, zato što nemamo gde. Ovde se svi sad, ali tako? Da. Stvari smo skinuli u zamrzivač, pošto ne radi. I tu kese peno, dvije se kese. Evo, ljudi treba da vide gde može da se preživi bukvalno i... Da. Svi spavamo sad tu jer nemamo drugi krevet, više nemamo ga ni gde. Evo, mi je hladno ovde sad, kad je... Da, hladno je. Evo, ja vidim već da je sad hladno, ono što još nije ni mrak pao. Da, ne možemo da ložimo, pošto ovde vidiš nema ništa. Nema ni dimnjak. Vidiš, to je sve staro. Ovde i ovako sad nebezbedno izgleda, mislim. Da, da, pa to, ali moramo tu jer šta da radimo, nemamo gde. To vam je bio kao podrum, pa se sad zbog toga... Da, to je podrum, tu nije bio tepih, tu smo sad mi stavili čisto da bi mogli koliko toliko da ne gazimo. To je zemlja dole, rupe ima sve i to on suprug stavio da nešto ne izađe iz te zemlje jer zmije su nam u sobu, na
znači ulazile. A da ovde šuma iza vas? Da, tako. 25 godina mi živimo ovakvim jako teškim. Da. Samo, znači, pozivam, pošto dosta mladih gleda, samo razmislite o ovome. Koliko trebamo da budemo srećni što imamo sve to što imamo. Evo, na primjer, da li biste mogli da provedete 24 sata u ovoj kući, ovde gde ovi klinci provode svaki dan, u ovim uslovima gde nemate, pretpostavljam da ni igračke nemate, ni... Nemaju, a tu pacovi i sinoć su izašli dva, gde su nestali, pojma nemam, znači svetlo cele noći mora da mi gori, jer upravo zbog toga da ne daj Bože da se nešto uspavam. Da li ova deca i vi imate šta da jedete? Upitah teta Zoricu, ali nažalost izgleda da to za njih jedan luksuz. Nemamo ništa, evo šta imamo, evo. Evo dve paštete sam jutro skupila, evo to je sve. Ovo juče Nemanja smoki donio na moju decu, ovo su dve paštete i imam u torbi, sad ću ti pokažem i sok. Samo to? Da, hleba od četiri dana, evo, jedu pomalo jer ne mogu mnogo, ni mi uopšte nismo jeli danas, oni su jeli i to je to. Znači sad će da znači, legnu. Znači samo hleb i paštetu? Da, i paštete čuvamo za ujutru i to je... Evo kako mi je teško da vidimo stavim, sve i da... Novca više, nemamo za hleb, za ništa, to je. Ja sam vam kažem svaka čast. Da, tu su majice, deči ispod, ovo ne radi, neispravno. I uprkos ovako teškim uslovima života, 16-godišnji Boban je odličan đak. To je svima nama samo dokaz da se sve u životu može kad se hoće. Od mog sina medalje sam odvojila tu 10 petica, ima jako, jako dobar učenik. Evo njegove medalje, zahvalice. Zašto su medalje? Sport išu na trčanje, je član planinarskog društva. Sigurno se zbog vas dosta bori za da bi vama mogu da pomogne koliko toliko. Da, pomaže nam on uvek. Kad mi kopamo grob, kad on nije tu, mi nosimo i decu s nama, kopamo grobove, znači radimo sve i svašta, samo nek radimo, ali sve radimo, znači mi ništa ne odbijamo, samo da bi njih prehranili po kiši. I po snegu i po hladno i ložimo vatru, trzamo sneg da bi mogli da založimo. Čim to završimo, mi idemo u prodavnicu, tu svi znaju. Ja napunim dve kese samo za moju decu, znači slatkiš i sve što oni hoće. I oni idu s nama, isto gdje idemo mi, idu i oni. Koliko je zapravo težak život ove porodice, pokazuje činjenica da su dovoljno hrane, čista odeća, cele patike, njima zapravo luksuz. Dok se mi svesno ili ne, svako malo poželimo kako nemamo bolji telefon, komp, Nike patike ili bolju trenerku, a naš drug sve to ima. To je najstariji sin, znači da, Boban on je ovde sad... On otišao da bere maline da bi imao za knjige, za sveske, za obuću, za trenerke, za ranac. Kad kaže krenem u školu jer znam, kaže da nećete moći da mi omogućiti da će opet ići iscepan. I onda mu direktor škole kupio patike, kupio mu jaknu i rekao, sine, koliko mogu pomoći ću ti, ali mi se uvek obrati. Pa kaže, eto, kaže, nosim, možda mogu da ih popravim. Međutim, kaže, nema ništa toga, one su sve raspale bi. I tako je bio sneg i tako je došao kući. Vrlo, vrlo, vrlo teško, a mnogo je dobar đaka, nema ništa, sve bih hteo da ima. I kompjuter bih hteo da ima, internet bih hteo da ima. Mi nemamo te mogućnosti da mu platimo. Beremo orahe, pa oljuštimo, cele noći sedimo, sušimo ih u revnu šporetu, pa on odnese, pa kupi užinu, kupi njima nešto dole, donese hleba i to je. Znači tako, znači sad je zvao, kaže, mama koji broj, kaže, nose braća da im kupim, kaže, ja, kaže, patite, ja kažem, nemoj da trošiš, čuvaj za sebe. A ono što sada sledi je uručivanje hrane koju smo im kupili u zajedničkoj akciji sa vama. E sada, to će im biti dovoljno za nekih 10 do 15 dana. I zato pozivam sve vas humane da i vi budete deo narednih akcija, gde ćemo ovu decu usrećiti na neverovatne načine. Upravo smo išli do nekog marketa, kupili smo neke stvari, mislim da će da vam znači od hrane da imate za narednih par dana. Eto, možemo to sad da pođemo da istovarimo. Ajde, ovako ćemo repromaterijal, onda od hemije imate dosta, evo prvo, ovo što je teže, ko može da nosi, hoćete vi? Ja nosim. Ovo zahvaljujući ljudima koji su se javili, skupili smo par hiljada dinara i onda smo rešili da, kad sam vidio vašu priču, hteo sam da započnemo sa vama. Tako da, nadam se da će dosta da vam pomogne. Hoćete to unutra da stavimo vamo, a? E, volite slatkiše, momci, a? Imate, kupili smo neki krem za vas, specijalno da se zasladite, imate još neke čokoladice, čipsevi. Moram da pozovem dva mala momka da izađu nešto, imam za njih specijalan poklončić mali. Ajmo, doćete. Ajde sad, imate tri pokušaja da pogodite šta imam iza sebe. Šta držim u levoj ruci? Ajde, da imamo. Nije nešto sad, ne znam, bog zna šta, ali možda će da ti se sviđa. Pa ne znam šta je. Lupni nešto. Mislim evo, da je... Evo, šuška vidiš. Čips. Nije čips. Ne jede se, evo mogu ti pomogni. Znači, a ovdje imam nešto drugačije od hrane. Igračka. Dobro, jeste, ali koja je igračka? Kamion. Ne znam, baš da bi mogla da držim kamion ovako iza. Nešto manje. Ja mislim da je piš... Ne. Nije pišta. Nemam pojma šta je. Ajde da ne mučim više decu. Jeste pištoljčić. Evo za tebe, ti si manji, ti nešto.
Manji pištoljčić, a ti imaš veći da budeš opasan. I imate kuglice ovde, ja mislim 100 komada, tako da imate da pucate koliko hoćete. Tako kad dođe zmija, ali tako, samo uzmeš i pucaš i ona pobegne. Eto, to ti je ideja. Cvetanovićima, pravim borcima, trenutno su pored hrane najneophodnije dve bicikle sa korpom za decu. A evo i zašto. Rekli su da za 3-4 dana moramo da izađemo jer neće biti bezbedno kad počnu da ruše. Da, znači samo da pojasnimo ljudima. Znači sad su krenuli radove, pošto treba kuća da se ruši bukvalno i da se praktično gradi nova. Ljudi neće imati gde da spavaju i onda će za to vreme ići u Gadžihan. 13 km odavde u jednom smeru i 13 km znači da se vratimo. Oni su rekli 2 meseca, recimo 3, da će to da se radi. Redovnu liniju autobusku nemamo. Kad bi tela Subotica fabrika, pošto sam ja iz Subotice rodom. Mislim da je Venera bajk. Da, ima znači te bicikle, obične bicikle. Ko vidi i ko razume ove ljude u kojim uslovima žive sa troje dece, on će se javiti i verujem da ćemo sigurno nabaviti te bicikle i da ćete moći da pregurate ta 2-3 mjeseca. Pa nema ništa i tako da. Dođi njom. Pa gledaj, ima laser čoveče, gledaj. Dođi kamermane. A puca, a? Wow. Pao, hajde. To je to. Super mi je, mnogo mi se sviđa. Eto, viš sitnica, a Marišan je srećan zbog toga. Ali jedna dobra stvar u svim tim mukama koje proživljavate jeste što će vaša deca, ja se kladim da budu baš dobri ljudi, mnogo biće, bolji da. Ljudi, baš biće, zato što su jeste. Odrastali u tim teškim uslovima. Teškim jeste, moj sin je... I znači da ceni da. I čokoladu i... Da, zna. I svaku sitnicu, da. Bukvalno. Jeste, evo, ovaj sin stari, on ceni sve što ima, njemu je to drago. Ne puši, ne pije. Znači, nema pare za izlazak, kupi jedan čips, on ga ostavi pa donese posle njima. Kupi onaj najjeftiniji od 30 dinara, onaj mali hleba, to donese. Također vam je konstantno potrebna svakodnevno hrana, ali tako? Da, pošto... hrana jeste, pošto sad... Ovo će za par dana, ali opet će da, vam trebati nova hrana. Jeste. Isto. Ajde, pitamo Marišane, imaš ti neko društvo u školi, se družiš? Pa, družim se. Imaš nekog drugara baš dobrog ili? Pa, imam. Tako imam Maga, Makito, imam Vukadina. Hoćeš da ih pozdraviš ako gledaj? Ja, da Nina. Nina i Doca i Dana. A se družite ovako da idete da se igrate negde napolje i to? Pa oni se druže, ali ja ne. Zbog čega? Pozdrav učiteljicu, ona čeka bebica. Pa mama me ne pušta pošto gustra da ne izvedim na ulicu i tako. Dobro, a ti? Imaš ti neko društvo, a? Drugačiji ja ne idem u školu. A ti ne ideš? Imaš ti neku simpatiju, kaže mi? Ne. Kako ime Kristijana da nema simpatiju? Da li je to moguće? Nemam, ali... Imaš, lažeš me. Nemam. Kako se sme? Ima. Lajko ima. Lajko se zaljubio. Lajko? Mhm. Kako se zove devojčica? Doca. Doca? Nisam bio ti. Doca, čuo sam te. Nije Doca, bro, ako mi je Joca. Nije. Nemoj da je Joca bolje, nek je Doca. Ona ima 9 godine, on ima 6 godine. Ona je već od njega, on je mali. Šmeker, gledaj ga. Ona 9 godine, on je 6, brat. Ja sam pričali nešto do sada ovako. Ne. On samo govori ovako, ona to nema ni pojma ni... Ona to i ne zna. Da. Znači, on ne voji niko da sazna da ima da voji. Znači, odmah počne da vika, odmah počne se direto. Opasan je po školi. Komarci. Ne puštam ih ja, pošto čisto je to radi bezbednosti da bi bili tu s nama i to. Nikad ne idu, znači, samo u školu. I bez dileme, muke su brojne, ali pored toga, teta Zorica se ne predaje, jer je njena želja da izvede decu na pravi put zaista prevelika. Pre 2 godine odsekli su nam struju, bili za 20.000 dinara. Učio je na sveći, na fenjeru. Znači, bilo jako teško, katastrofalno je bilo. Nova godina je bila bez jelke, bez struje. Slava je bila bez ničega, samo jedna sveća i jedan kolač sam zamesila i to je bilo sve. No, baš ste obeležili onako da ispoštujete praznik. A i deca stanu na prozori, gledaju, kažu, hoće li nama doći Deda Mraz, ja ih lažem, hoće doći će, zašto ga nema, ujutru ustanu, on ga opet nema. I to su nam bili najteži trenuci. Kristijane, hoćete da idemo da probamo pištoljčiće napolju, a? Može. Ajde, da vidimo i ponesti kuglice. Da vidimo, baš mene zanima ovaj laserski kako puca. Pacovi su bili toliko ogromni da sam moralo devera da tražim onaj kavez. Sve nagriženo, sve nestaje, hleb je nagrižen, moj sin spava. Mama kaže, dođi brzo, šta je bilo? Pa kaže, prošao mi je miš, kaže, preko noge, ide preko jorgan. Digli su kamen, znaš, koliko šarka debela čoveče bila i poskok, znači tu. Deca mora se paze mora, baš. Mora, pa ja ih stalno trzam odavde. Evo, imam ja neke stvari da vam dam. Nisam znao tačan broj, pa sam...
sam, evo, što sam mislio da možda vam znači. Da. Hvala. Kačkit neki, majca, to muški. Majca, farmerice, košlja neka i još jedna majca. Super. Hvala. Nema na čemu. Hvala. Ajmo da vidimo, Kristijane, ajde Vajko, ajde da ciljamo neku metu. Naprimjer, meta da bude drugarov Audi. A, može, brate. Gađe far, šalim se. Nema. Ko će prvi, Kristijan ili Vajko? Ajde prvi, Vajko. Možda ubaciš dve, tri, ajde. Ma, bolje samo jedna da se stavi pošto kad ajde, staviš nogo. Ajde po jednu bolje. I onda tu kad stane jedna kugujica, ti ako opet pokušaš da... Mari Kristijan ima i zdravstvene probleme s kojima se zbog financija ova porodica nažalost ne može izboriti sama. Ovaj Kristijan, on je imao cistu u glavi, to smo otkrili 2 godine i još uvijek ima, ali ona miruje za sada u toj fazi. On ima tu govornu manu zato što treba da ide u Niš kod logopeda da bi pričao. I pre mjesec i po dana doktorka mi dala uput, ali to je nemoguće jer moram da kupim mjesečnu karticu, ona je 90.000. Sve teži i teži izgovara reči, znači kaže hlebom. Znači pogoršavamo se? Da, da. Evo prilike da pokažemo humanost. Zato javite mi se putem Instagrama i pomozimo zajedno Cvetanovićima u ovim teškim trenucima. Jesi repetirao, nisi? Povučeš na gore, ali da? Pazi, čovječe, će me puknuš u glavu. Nisi, gledaj, moraš, znači, ovako. Opa! Šta hoćeš da gađamo? Samo polako, na nišaniš prvo? Na primjer, šporeta. Šporet, peri, ajde. U njega sam. A nije zašlo ništa, čekaj. Repetirajmo, brate. Ajde sad puci. Znači, lepo na nišani prvo. Oj. Wow, dobar si. Ajde imamo Kristijan, da imamo ko je bolji. Gađi. Glaser, brate. Pazi, Vlajka. Ne mogu ti to oče. Da probam ja. Daj kuglicu. Vajko će postane ovo terorist. Kući je šuma. Aj se. Wow, bili ste pravu. Stvarno sad je onda je pukla pa ja ti kažem. U crvena. Ne vidiš? Sada sledi najemotivniji deo ove priče. Kristijan i Vajko su sada presrećni, ali ja ne želim da tu stanemo. I zato slišimo svi zajedno skromne želje ovih mališana koje su upravo iskazali. Mnogo sam srećan. I ja sam srećan. Zbog pištoljčića? Da. Jesi se baš obradoval, ja? Da. Ima sutra cijel dan da pucate. Ima ti poslije sad kiše da ručkate. Ja nikada ovakvog u životu pištolj nisam imao ni video na rastar. A mnogo sam želeo pištolj na rastar. A nisam znao da to postoji. Mislim, da, znao sam da postoji pištolj na rastar, ali ja nisam znao gde to ima se kupi, dobro, znam da ima se kupi u Niš ili u Kineske, ali nisam vidio ovakve lepe pištolje. Jo, ti si kralj, majke mi. Ti zaslužiš takva 100 da imaš, baš zato što tako razmišljaš. A jesi imao do sad neki tako sličan pištoljčić? Ne, imao sam slično kao Vlajku, samo što je bio malo veći. Imao je veći feder i kuglica mu išla skroz u vis. Znači... A znaš one puške što ima, velike? Kao snajper bukvalno. Znam, video sam ja to. Video sam onako dve drške ili ovoki šežer. E bi teo to da imaš? Pa teo bi. Evo, ja ti to kupam sledeći put kad dolazim, može? Može. Ti bi teo nešto tako? Pušku? Hoćete na vodu neke? Da. Ja mnogo volim da imam dvogled. Dvogled? Da. I onda gledaš u prirodi ovamo. Da. I ja bih teo pogled. Ti, pogled. Dvogled. Kaže, ja bih teo pogled. Znači, tebi će jedan pogled da nađemo, a njemu ćemo dvogled. Skromni su, dobri su, cene svaku sitnicu. Ova deca će sutra znati da cene prave vrednosti, jer imala su od koga to i da nauče. Ovo isto kažete da je vaš pomoćni objekat. Da. A ako se vidi nešto da... Evo šporet na koji smo se grejali. Kad smo izneli, raspao se. Ali imate sad neki šporet? Nemamo. On je gledaj koliko je to raspao. To je smederevac. Znači izbacili ste ga zbog toga, tako što... Ovo pocepan ovdje, ovo nema... A dodrajao šporet čak i ne deluje toliko strašno naspram činjenice da Cvetanovići žive u velikom strahu od napada zmija, pacova, guštera i zveri koje stalno vrebaju ovaj trošni dom i radoznale mališane. Ovo se stavili zbog promaje, prepostavljamo ovdje, ali tako? Ovo je džak. Pa ovdje nije bilo staklo na vrat. Sam ja motorkom i seko i stavio sam staklo, da bi imali svetlost unutra. Mi stavimo ovako, to su bile 3 zmije, pa pored mog sina. Znači kako je krevet bio i on je bio tu do zida, ta zmija i padne nama grickalica. Slučajno da pomerimo krevet, ona je bila metari, pošto što je poljske one žuto, poljarke. A otrovna šarka isto se popela niz otpadnu vodu koju imamo gore. U ovoj priči značajno mesto ima i pravi legendarni pas po imenu Crni.
Može da igra fudbal, laje, štiti Cvetanoviće, pa čak može i da žonglira loptu glavom. Ova vaša kuca, što je slada, gledaj, nije opasana. Kuca mala, ja. Jesi igrate s kucama? Da, igramo. Ajde, vidimo kako se igra. Voli loptu da se igra. Ajmo da vidimo ko je bolji fudbaler. Jo, kako on hajpovom. Ja se plašim od pasa, brate. Ajde, ovo, evo. Ajde. Ja znaš da žongliraš, Vajko? Ovo, gle. Op. Doktor, brate. Op, op. A? Gleda ga, brate. Op, op. Dao ti go. Znači izbuši, a? Gledaj ga kako agresivan. Ajde, Jackie, brani. Op. Koliko je? Na kojim si drogama, Jackie? Jel ovo bu... Ljudi! Jel ovo... Ej! Žonglira me! Podiže glavom, brani! Ja vam šutem i on brani! Brani! Šta je ovo, brani? Enterijer! Kaže, kako se zove pas koji ne izlazi iz kuće? Enterijer! Gledaj mi sad pištolj kako mi radi, gledaj, ovdje ja ne mogu stilu. Ajmo, ajmo, kiki. Gledaj ga. Baci. Baš me podsjeća, ja sam imao slično djetinjstvo kao oni, tako smo se igrali. Če daš meni jedno da pukne? Gledaj, baci ga. Dobar. To je to. A da pravim i tvoj, a? Kako zanimljivo. Posebno me je dirnulo to kada mi je Kristijan, mali skromni Dasa, preneo svoju veliku želju. On želi nešto ne tako skupo, ali njega bi to mnogo usrećilo. Želeo bi da imam patike i duksericu i nove... Kako patike imaš sad? Neke pa sad imam ovakve, da, takve nosim i čizme imam i to. Eto, koja obuća vam treba i koju veličinu nosite? Ja nosim 33. 33, a? Da. 33, a on? On pretpostavlja manje neka. 31. Dobro, znači eto, vidit ćemo, ja mislim da će sigurno da se jave ljudi koji žele da pomognu, pa ćemo da im kupimo sve što možemo, znači patike i to sve. I zato pozivam sve vas humane da što pre sakupimo novac i organizujemo zajedno sa vama novu humanitarnu akciju gdje ćemo opet usrećiti ove mališane, kupiti im hranu, patike i odeću. To su njihove najveće želje. Bukvalno ja nikad nisam vidio iskrenije ljude. Te bicikle su mi najnužnije za sad, najnužnije. Da. I ko bude želeo da uplati novac i time pomogne porodici Cvetanović i ovim mališanima, to može učiniti putem žiro računa ili putem PayPala. Ali obavezno mi se javite pre ili nakon uplate kako bi se dogovorili oko utroška tih sredstava i kako ne bi došlo do neke eventualne zabune. Hvala puno što si human ili humana, ovi ljudi će to znati da cene. Ja se zahvaljujem vašoj ekipi. Da se zahvalim vama što ste došli, mnogo se zahvaljujemo i svim dobrim ljudima tu koji žele isto da pomognu, njima smo zahvalni. Ako znate neko ko bi mogao da pomogne, obavezno ljudi podelite tom nekom ili podelite ovako javno da video dođe do većeg broja ljudi, ovi momci i ovi ljudi to veoma zaslužuju i nadam se da ste sve to i vi prepoznali. Vidimo se u narednom videu. Ćao! Budite humani jer humanost je uvek na ceni. Vaš jedan jedini Oras Poživač.